Mi smo na gradskom trgu, ovog jutra pričamo o aktivnostima Evroregiona Nišava. Moj gost je kopredsednik Evroregiona Vladica Tošić. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Već godinu danas se realizuje jedan lep projekat i veoma važan. Pričali smo i do sada o njemu. Reč je o projektu podrška preduzetništvu i promocije turističkih usluga. 135 mladih se obučavalo za ovu temu. Evo da čujemo dokle se stiglo sa samim projektom. Turizam kao potencijal, nažalost još uvek samo kao potencijal, je bio tema ovog projekta i kao što ste rekli, jedan sjajan projekat koji je okupio širu društvenu zajednicu iz Srbije i Bugarske, projekat koji je namenjen pre svega 135 mladih ljudi koji treba da se obuče iz Srbije i Bugarske za poslove u turizmu, odnosno u sektoru turizma, kroz trodnevne obuke u Srbiji i Bugarskoj. Iza nas je godinu dana realizacije ovog projekta koji prati naravno i COVID-19 i sve ono što COVID-19 nosi sa sobom i svi izazovi sa kojima smo morali da se suočujemo tokom realizacije ovog projekta. Iz Srbije su učesnici učestvovali na obuci u Ćustendilu tokom jeseni, međutim, evo, COVID je sprečio odlazak naših novih 15 polaznika obuke iz Srbije u Vidin, koja se održava tokom ovog vikenda. Predstoji nam i obuka u Pirotu za učesnike, nažalost, nećemo imati učesnike iz Bugarske, tako da ćemo morati da koristimo digitalne platforme, što je opet, evo, i ovaj projekat pokazao da u ovom vremenu, u 21. veku i digitalne platforme mogu da budu vrlo korisne upravo za temu koja je, kao što ste rekli, vrlo zanimljiva i aktualna, to je turizam. Kakav je bio odziv mladih iz Srbije? Da li su se prijavljivali učesnici koji su samo iz Pirota ili iz cele Srbije? Znamo da je ovde zapravo akcenat na pograničnim regionima. Tako je, znači tema projekta je turizam u pograničnim regionima Srbije i Bugarske. Mi smo imali učesnike pre svega iz Pirotskog upravnog okruga, iz opština članica Pirotskog upravnog okruga, koje su i članice Evroregiona Nišava. Poziv je bio upućen i drugim učesnicima i zainteresovanim stranama, od Kladova dole do Preševa. Imali smo interesovanje naravno iz svih tih pograničnih regiona, ali, kažem, još jednom COVID-19 je učinio svoje, tako da je najveći broj polaznika upravo sa teritorije Pirotskog upravnog okruga. Ovaj projekat se realizuje preko drugog poziva iz IPA fondova. Do kada će trajati sama realizacija projekta? Vi ste malo pre napomenuli, evo, prve aktivnosti slede sada za vikend. Koliko će trajati projekat? Predviđeno je da projekat traje 18 meseci. Naravno, kažem, još jednom suočavamo se sa izazovima COVID-19. Neke od aktivnosti su realizovane putem digitalnih platformi, ali vidjet ćemo do kraja kako ćemo uspeti i ostale aktivnosti da realizujemo. Nama predstoji uskoro i web platforma za online konsultacije učesnika, kao da smo na neki način i predvidjeli sve ono što će COVID-19 da donese. A završni događaji predstavljaju okupljanje svih učesnika. Ti mrežni događaji praktično treba da pomognu još bližem povezivanju svih učesnika obuka i samog projekta i upravo turizam je taj koji je trebao da poveže sve učesnike na završnom događaju u Vidinu. Vidjet ćemo da li ćemo moći da uživo, dakle, organizujemo uz prisustvo svih učesnika ovaj događaj. Projekat je predviđen da traje do juna meseca, ali, kažem, još jednom, zbog COVID-19 moguće su i neke promene. Ovi projekat ima tih nekih 6 faza, sada ste napomenuli to umrežavanje, jeste svakako i najvažniji i donekle i glavni cilj projekta. Šta se zapravo postiže ovim projektom i koliko je važna realizacija projekta za sve pogranične regione? Ovaj projekat je upravo jedinstven po tome, zato što 135 mladih ljudi iz Srbije i Bugarske prvi put ovoliki broj mladih ljudi stiče veštine iz komunikacije, iz marketinga, preduzetništva, da mogu da započnu svoj posao u sektoru turizma. S jedne strane, s druge strane imaju usluge konsultacija eksperata iz turizma, pre svega misle na eksperte koji dolaze sa Sofijskog univerziteta, iskustva turističkih organizacija, ali isto i oni koji su dugo godina u sektoru turizma, turizam koji je najviše, možemo reći, stradao tokom COVID-19. Evo, pokušavamo da pružimo šansu pre svega mladim ljudima koji svoju budućnost vide upravo u lokalnim turističkim brendovima i manifestacijama, ali isto tako i u privatnom sektoru. Mislimo da je jako važno da taj potencijal koji još uvek postoji sa srpske i sa bugarske strane, a vezan je za turizam, unapredimo zajedničkom akcijom svih učesnika, ne samo onih koji su prošli obuku i učesnika u ovom projektu, već i svih zainteresovanih strana, počev od lokalnih samouprava, resornih ministarstava, udruženja, organizacija civilnog sektora, ali isto tako i turističkih organizacija. Evroregion Nišava je 2020. godine obeležio 15 godina postojanja, dosta projekata ste uradili, značajni ste za mnoge građane i u Pirotu i u opštinama sa kojima se realizuju projekti. Šta je ono što su vam planovi za ovu godinu?
Euroregion Iševa, kao što ste rekli, 15 godina postojanja rada, opravdaju u potpunosti svoje postojanje, zato što je uspeo da institucionalno poveže i lokalne samouprave i civilni sektor, ali isto tako i obrazovne institucije Srbije i Bugarske, i da pokažemo da možemo lepo da sarađujemo na temama koje su svima nama bliske i važne za život lokalnih zajednica. Upravo to je i misija Euroregiona Iševa, da sve one prepreke koje postavlja granica prevaziđemo. Mislim da smo tome uspeli i bismo prepoznati ne samo na lokalnom i regionalnom, već i na evropskom nivou. Euroregion Iševa u ovoj godini, godini COVID-19, koja će definitivno i dalje biti posvećena pre svega rešavanju problema COVID-19, učestvovaće u tim mrežnim događajima i konferencijama koje tradicionalno prate teme vezane za život ljudi u pograničnim regionima. Nadamo se i verujemo da ćemo uskoro dobiti i mogućnost da kao Euroregion predstavljamo pogranične područje Srbije i Bugarske na različitim forumima u Europi. Tako da Euroregion Iševa nastavlja sa svojim aktivnostima i verujem da ćemo sa novim ljudima koji očekujemo da se priključe radu Euroregiona Iševa unaprediti svoj rad. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru i puno sreće u daljem radu. Hvala puno i vama. Bez medijske podrške Euroregion naravno ne bi mogla da sve svoje aktivnosti koje planira promoviše, ali s druge strane mediji su jako važni danas da sve ono što radimo dodatno unapređujemo. Hvala vam. Hvala vam.